Ja sam vidio da deca koji imaju problem sa vidom, baš to sa 2-3 godine, ona su uglavnom hranjena, ne znam, onim kašicama i tom nekom hranom. Pa meni je to najgrđe kad kao neka majka uzme kašicu. Kašicu ovolišnu ide da u opravdanje da uzme. Pa uzme blender, stavi dve šegarepe, razumeš, tu baci malo urme ili meda ili neček i 500 puta bolja kašica. Pa da bi ona stajala, to mora da razumete. Još detetu. Napravi sama, ako ste toliko nesposobni da napravite malu kašicu detetu, onda ne znamo da treba da malo više gleda i YouTube deo.